Gde da nađem dobre molere? Polovni automobil, mačka u džaku. Ima li jeftinijih advokata? Kako da legalizujem kuću? Kako da prijavim krađu? Treba mi najpovoljniji kredit. Moram da smršam, ali kako? Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Jovan Romanić, ovo je emisija Savetnik. Danas pričamo o prinudnim iseljenjima. Pričamo o tome da li može neko da bude izbačen iz stana u vreme pandemije, da li može to da se uradi u sred zime kad je napolju minus 10, da li ono možda što je najvažnije u svemu ovome, pričamo o tome da li neko i ko otima stanove na osnovu jako malog duga, bilo da je to dug za struju, vodu, komunalije, bilo šta. Na tu temu danas pričamo sa Ivanom Anđelković. Ona je iz Združene akcije Krov nad glavom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama na gostovanju. Ovo su jako teška pitanja. Ovo su jako teška pitanja i hajde ovako odmah. Je li može da se izbegne izvršitelj kad dođe da oduzme stan? Pa ne znam kako bi moglo da se, ne znam na što mislite kad kažete da se izbegne izvršenje. Da nekako vidimo da li je to zaista pravno, da li je to zaista zakonski, da li je to zaista moralo da dođe baš do toga da izvršitelj nema nijednu drugu opciju nego da nam uzme stan. Pa sad sve zavisi od toga kakav je slučaj. Znači, moguće je da se sve reši u principu i pre nastupa izvršitelja ukoliko se dužnik i poverilac o tome dogovore. Znači, postoji taj način, postoje čak i zakon to predviđa, dakle, da se sporazumno reši nekakav dug i naplata. Izvršitelj se pojavljuje u onom trenutku kada toga nema i on bi trebalo, ili ona bi trebalo da igra u stvari ulogu nekakvog medijatora na početku samog da se uspostavi nekakav dogovor. Ukoliko se to ne desi, onda dolazi do toga, ako govorimo o izvršenju nad jedinim domom, u situacijama sa kojima se mi srećemo, pa ću ja sada o tome najviše govoriti, onda se tada dolazi do prinudnog izvršenja, odnosno do prinudnog iseljenja, ukoliko se dužnik nije složio sa time da treba da svojom voljom napusti. Iz vašeg iskustva, zašto dolazi do toga da izvršitelji baš dolaze da uzimaju stan? Zašto ne dođe do tog dogovora? Zašto ne dođe do tih nekih sporazuma? Ja samo da kažem na početku da se mi bavimo situacijama u kojima se dug izvršava nad jedinim domom dužnika, odnosno nad ljudima koji ne posjeduju nikakvu drugu nekretninu, vrednost koje bi se mogao dug naplatiti, i radimo to zato što smatramo da jedini dom ne sme da bude predmet nikakvog izvršenja, šta god je u pitanju, kogod je sa druge strane, treba da se nađu drugačiji načini. E sad, problem sa trenutnim zakonom o izvršenju i uopšte sa institucijom javnih izvršitelja je što su oni privatni preduzetnici koji rade za svoje plate i za svoj profit, odnosno oni naplaćuju nagradu koja im je predviđena. Kakvu nagradu? Nagrada. Imaju platu, imaju... Kakva nagrada? Oni funkcionišu kao preduzetnici. Međutim, njihov pravilnik o radu, odnosno tarifarnik, predviđa to da uspešno sproveden naplatu bilo kakvog duga, oni uzimaju deo nagrade koja se računa u proporciji sa vrednošću tog predmeta, i to je nekakav profit koji oni ostvaruju za uspešno obavljen posao. Naše iskustvo je da izvršitelji sa tim motivom će mnogo pre naplatiti veliki dug od malog dužnika, znači nekoga ko nema poluge moći, ko nema dovoljno sredstava, ko ne može da se odbrani, i zato najčešće srećemo ljude koji su već ugroženi na neke načine. To su penzioneri, to su invalidi, to su ratni veterani, to su samohrani roditelji, to su roditelji sa decom koja imaju posebne potrebe itd. jer očekuju manji otpor od takvih grupa ljudi nego od nekoga ko ima drugu vrstu moći. Po tome što vi se pričate, deluje kao da je njima u suštini cilj, baš cilj, da uzmu čoveku stan. Ja ne bih rekla da je to cilj svakog izvršitelja ponaosob. Međutim, zakon je omogućio... Ako on ima profit od toga, ako ima tu nagradu od toga, logično je razmišljati na taj način.
kažem, neki izvršitelji to rade, neki se ponašaju na takav način, neki ne. Dakle, imamo i situacije, recimo, u kojima iako izvršitelji pričaju o tome da oni samo izvršavaju sudske odluke i u praksi smo videli da to nije tako. Šta to znači? Jedan izvršitelj odbija da izvrši dug nad nekim objektom ili nekakvu presudu koja nije potpuno okončana, koja nije u potpunosti jasna. Poveriocu, dakle onome koji to potražuje, poverilac nije zadovoljan izvršiteljem, angažovaće drugog izvršitelja koji će uprkos tome što situacija nije pravno jasna da to izvrši. To zakonski onda, to po zakonu? To nije po zakonu. Znači, ovdje govorimo recimo o izvršiteljki Mirjani Dimitrijević koja je poznata po više takvih nastupa. Mi smo čak svedočili tome da je kod porodice Vuksanović na Voždovcu žena sprovela jedno mini suđenje u dvorištu kuće u kojem je ona dovela veštake i presudila da je u stvari da se radi o istoj kući koja je u predmetu, da dužnik nije u pravu i da on mora da se iseli. To izvršitelj ne bi trebalo da radi, ali eto, imamo te slučajeve u praksi. Trenutno je u toku je krivični postupak protiv izvršiteljke Mirjane Dimitrijević. Ne znamo šta će se desiti, ali ona je daleko najpoznatija po tome da prevazilazi i te okvire svojih prava i svojih ovlašćenja, ali eto, kažem, to se dešava baš u onim situacijama gde se otpor ne očekuje i gde su ljudi zaplašeni samom tom situacijom u kojoj se nalaze, naročito ukoliko nemaju para da plate advokata i da isteruju ceo taj postupak sudski. Da, onda im to nekako dođe kao najčišći teren gde mogu da nastupe. Tako je. Idemo na uključenje. Halo? Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Jesam u programu? Jeste, izvolite, slušamo vas. Ja imam jedno pitanje u vezi sa stanom i u vezi sa celom mojom imovinom i sa penzijom i sa svačim. Ja imam 85 godina, invalid sam i dobila sam tu invalidsku, šta ja znam, i penziju i imala sam i stan od svoje firme. Međutim, imao je, muž mi je umro 94. godine, od tada ja vodim spor, pa sve nadalje do dan danas. U stvari, sada je kao konačna ta, žalila sam se ja na tu presudu koja mi je oteta imovina i stan i sva ta imovina koja je postojala od muža, tako da ja u stvari ostajem bez igde ičega. A ko vam je to oteo? Pa preko suda, do familija od muža koja ja nikad nisam u životu ni videla ni poznavala, ima ih 10 na spisku, a to je uz pomoć jedne, ne smijem ni da iskažem sve šta znam o toj. A na koji način? Samo su presudili da to više ne pripada vama nego njima i to je to. Jesu bili izvršitelji? Pa jeste i prodat je moj stan. Ja se nalazim još u stanu jer nisam htjela da izađe, nasilno su htjeli da me izbaci i da taj koji je kupio stan i pretio i svašta je bivalo izvršitelja to. Međutim, ja sam se javila odmah izvršitelju, ja lično, hoću oči u oči da ispričam moju priču i on je čovjek bio toliko svestan da je rekao ja više neću da dođem, budite sigurni. Da, da. Međutim, ali vama je stan oduzet. Ja imam dijagnoza puno. Vama je stan otet, vi više nemate pravo da budete u njemu, je li tako? Morate da izađete iz stana. A da vam kažem, 3-4 puta je taj koji je kupio slavo to nešto i ja pravo da vam kažem, rekla sam samo mrtva mogu, jer sam dijabetičar i ja ću uzeti radije da se ja špricam sama i da ostanem u stanu, da me izbace mrtvu, nego živu. Nadamo se da neće biti tako. Hvala vam na uključenju. Hvala vam mnogo što ste me saslušali, bar to je samo delić šta imam sve da pričam. Jasno, hvala vam puno na uključenju. Ovo je baš jedan onako nezgodan primjer i tipičan primjer možda gde izvršitelji, šta treba da uradi? Mada ovaj čovjek rekao da neće da dolazi više. Pa, u suštini svaki slučaj mi u Združenoj akciji razmatramo posebno. Znači, ja bih pozvala gospođu koja se uključila i bilo koga koji ima problem da nam se javi na broj telefona 061 26 81 733.
Jer mi kad radimo sa ljudima, mi razmatramo prvo celu situaciju. Dakle, treba da vidimo kako je došlo do toga da je ona ostala bez stana. Dakle, meni sad nije iz ovog izlaganja jasno i pitala bih je po kom osnovu je to oduzeto. Da li je u pitanju nekakav dug, da li je to ostavinska rasprava koja je tako rešena, kako je porodica njenog pokojnog supruga dobila neka prava tu i neku imovinu, a ona je ostala bez iste, znači tu bi trebalo da se prvo... Da vidimo da li ima gde da ide na kraju kraja. Tako je, znači da vidimo šta je suština problema i onda u skladu sa tim i mi reagujemo i vidimo šta može da se uradi. Ajde još jednom ponovite broj telefona. Znači broj telefona je 061-286-1733. Također se broj može videti na našem sajtu zakrovnadglavom.org. I imamo i Facebook stranicu, isto to ukucate pa možete da nađete brojeve telefona. Da. E sad, ono što mene malo bunilo kad sam se informisao na ovu temu, to je oglasna tabla. To je, kad dođe do neke presude, ta presuda se ne uručuje ljudima kući, nego se stavlja na oglasnu tablu. Kako to izgleda i gde je tu problem? Uručuje se i na kućnu adresu, međutim, ukoliko se poštar ne nađe nikoga na adresi, pokuša dva puta, nakon toga to znamo vrlo dobro svi da to da li jeste, da li nije došao, da to je... Da. To je pitanje za sebe. Nakon toga se kači na oglasnu tablu, 8 dana je tamo i ukoliko, kada prođe 8 dana, smatra se da ste vi kao stranka obavešteni o tome šta se dešava. Problem je naravno što je to jako kratko vreme, problem je što neki ljudi ne znaju da se to desilo. Upravo to. Ako od nas gleda oglasnu tablu u sudu, opštini, bilo gde, niko to ne radi. I nakon tih 8 dana izvršitelji imaju pravo da dođu na izvršenje. Jeste, tako je. E sad, šta ako mi nismo tu? Ako mi nismo tih 10, 20 dana bili tu? Bili smo primorani da odemo van grada, mi se vraćamo... I možemo da nađemo obijenu bravu, zamenjenu bravu, stan prazan. I to je legalno? U principu, izvršitelj bi trebalo da kontaktira dužnika. Dakle, i trebalo bi da se najavi, odnosno treba da dođe do njega da bi se videlo to. Dakle, da, ali zašto bi on to radio? Zašto bi on to radio ako je ovaj način? Zato što bi to morao da radi. E sad, ono što jesmo sretali u praksi, opet ne kažem da su to svi izvršitelji. Neki izvršitelji će to zloupotrebiti zato što ne žele da nađu otpor. Upravo to. Naročito u situacijama u kojima se mešala združena akcija i sad bih htela da naglasim to da mi pomažemo ljudima koji u suštini nisu u mogućnosti da dođu na drugi način do zadovoljenja pravde. Odnosno, treba im produženje tog vremena. Dakle, izvršitelji su uvedeni kao način da se efikasno sprovode sudske odluke. Međutim, u nekim situacijama, u svim situacijama u kojima mi uskačemo, to znači da ćete ostati van stana i da onda sa ulice ili već kao podstanar sa nagomilanim troškovima morate da branite svoja prava na istim tim sporim sudovima zbog kojih su izvršitelji uvedeni. Za veliki broj ljudi to znači da nikada neće moći da ta svoja prava ostvare. Nakon toga treba idete na kontraizvršenje, to može da traje jako dugo. Opet kažem, stoga što je zakon omogućio izvršiteljima da sami odlučuju koliko će efikasni biti u tim situacijama. Tako kontraizvršenje, ako oni taj stan već prodaju? Oni su prodali stan i opet zavisi od toga na koga ćete kao izvršitelja naleteti i kako će se taj ponašati, jer to je ovo što sam pominjala, dakle, malo pre. Izvršitelji sami biraju koliko će biti efikasni, koliko će biti brzi, kada nešto izvršavaju, u zavisnosti od toga koliko se i njima samima to isplati. Da. Mi smo probali da u emisiji kao sagovornika imamo i jednog izvršitelja, međutim, vreme je skijanja, vreme je tih letnjih odmora, tako da nismo uspjeli. Idemo na uključenje. Halo? Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Pitanju onih izvršitelja. Da. Primer dugovanja za isto stan iz 2007. do 2012. godine. Zvanično napravljen ugovor u opštini, da li je bio u opštini, da sam izdao lokal. Kad je otišao iz lokala, zvanična odjava i sad mi je došlo utuženje, bilo za iznošenje smeća iz tog lokala, 120.000, dodao još 50, 170.000, 1.000 nije bitno sad što je to, nego je bitno
šta su oni uradili? Nisu dali jednom izvršitelju, nego su dali četvorici izvršitelja. Ona je 34, ona je 28, ona je 25 i tako. A zašto su vam dali toliko? Jedan predmet. Zašto su stavili četiri izvršitelja? Četiri izvršitelja na taj dug koji sam rekao. I svako od njih naplaćuje svoje troškove? Tako je, ima one svoje. Pa to, da. Jeste vi ukazivali nekome na taj problem? Pa kom dok da odem tamo u Info Stan, kaže, jurite tamo ove u gradsku čistoću, oni su pravili taj ugovor i tako dalje. Nema tu, ne može ništa da dokažeš ti sad. Vi u suštini hoćete da platite taj dug, je li tako? Ali ne, ali... Oni su uzeli od penzije... Da, otima, da, da. 2014. Da. I naplaćuju četiri izvršitelja u tom... Četiri izvršitelja, isti predmet. Hvala vam na uključenju. Da, ovo je meni čist primer neke... Hvala vam mnogo na uključenju. Čist primer otimačine. Zašto ovde treba da budu četiri izvršitelja na jednom ovako prostom slučaju, Infostan? Ja isto ne znam šta da kažem. To smo sretali više puta i to naravno da strašno povećava troškove. Upravo to. Zato što imate troškove glavnice, kamate, pravne službe, neretko komunalna preduzeća angažuju i dodatno advokatske kancelarije koje naplate svoje troškove iako imaju pravne službe i još na to se ugrađuju izvršitelji koji ovo rade za četvrtinu. Ja bih razumeo da je tu jedan izvršitelj. U redu, nije mogla komunalno da naplati, uzeli su izvršitelja da to uradi, to bi ja razumeo. Ali šta će tu četiri izvršitelja i čoveku od penzije oduzimaju naplatu za četiri izvršitelja? Prosto kao da im nije dovoljno, pa valjda treba još da uzmu... To su zloupotrebe koje se dešavaju. Mi smo viđali i druge zloupotrebe kada vidite specifikaciju troškova izvršenja. Naprimjer, kod čoveka kod koga su izvršiteljka je došla ponovo u pitanju kancelarije Mirjane Dimitrijević. Žena je otvorila vrata i dobrovoljno su napustili stan. Kada su pogledali posle troškove, naprimjer, bravar je naplatio 7000 dinara. Iako nije bilo obijanja i zamene brave, iako su se ljudi složili da dobrovoljno izađu, trebalo je da trošak bude 2000. Znači, takve stvari se dešavaju sa pojedinim izvršiteljima u svakoj situaciji. Ono što meni još nije jasno, to sam našao isto slučaj, da je čovjek imao dug 5000 eura. 5000, znači dug nije mali, 5000 eura je dug. Ne znam za šta je bio dug, nisam uspeo da nađem. Uglavnom, izvršitelji su došli da mu oduzmu kuću. Kuća na sprat, stoji nešto kvadrata. Čovjek je rekao, nemam da platim dug, ali imam kamion koji vredi 15000 eura. U redu, uzmite mi kamion, nije problem što je to više i sve to. Ne, oni neće kamion, oni hoće kuću. I hoće čoveka sa porodicom da izbace iz kuće, bez obzira što mogu da naplate na osnovu kamiona. Naravno, zato što su tu zarade ogromne nakon toga što se kuća proda. Najčešće su to, sad ne znam koji je slučaj ovde u pitanju, ali ako su insistirali da se proda kuća, moguće je da je poverilac taj koji je insistirao na tome kao rešenju, koji će to kuću prodati kasnije po tržišnoj ceni, šta je takođe problem u samom zakonu, to što on omogućava da vi na prvoj licitaciji prodajete kuću po 70% cene. Ukoliko se ne pojave ponuđači, prodaje se za 50%. Dodajte tome da je veštak procenio kuću i cenu kuće nižom nego što je tržišna cena. Zarade su ogromne. Mi smo isto se sretali sa time da rođaci, poznanici, članovi porodice, izvršitelja posle kupuju te nekretnine i prodaju ih po tržišnoj ceni. Znači, tu su zarade ogromne. Dešavalo nam se recimo da želimo da prisustvujemo tim nadmetanjima, tim aukcijama i da izvršitelji ne dozvoljavaju da se pojavi javnost zato što znaju da rade nešto što ne bi trebalo, odnosno da imaju nekakav... Oni ne bi trebalo da ne dozvole. Mi smo, izvršiteljka Ivana Bukarica jednom prilikom zvala policiju. Policija je rekla da je to prostorija javnog službenika, da mi možemo tu kao javnost da budemo prisutni. Ona je završila tu licitaciju, naravno uz gomilu nekakvih pretnji dužniku samom i pritisaka
nije se odigrala licitacija u tom trenutku, sledeći put kad je zakazana, ona je angažovala privatno obezbeđenje. Zato što je procenila da postoji rizik. Mi ovde kao da pričamo o zelenašima. I pretnje, privatno obezbeđenje, pet puta veće uzimanje od onoga što realno jeste. Je li to firma pod ingerencijom države ili koga? Ja bih da ponovim ono s početka. Znači, država je dozvolila da se ovo dešava time što je učinila javne izvršitelje privatnim preduzetnicima. Znači, da ne postoji tako jak motiv da se zarade, a zarade se ogromne pare, evo možete da pogledate i sami, znači na APR-u postoje podaci o njihovim zaradama. To su zaista ljudi koji su, neki od njih su postali milioneri preko noći i to nisu uradili ni naplatom alimentacija, ni za ostalih plata, niti, ne znam, dvojnih dnevnica, sve ono što nam se obećavalo kada se zakon 2011. uvodio. Znači, to je sam problem je u samom zakonu. On omogućava da neko ko potpuno nesavesno radi, ko se razmišlja samo o svom profitu, zaradi zaista milione. Plate nekih od njih su 20.000 evra mesečno. 20.000 evra mesečno? Tako je. Da, mi će da radimo pogrešan posao. Imamo uključenje. Halo? Dobar dan, izvolite. Halo? Pukla nam je veza. Nažalost, pokušajte ponovo da dobijete 20.000 eura mesečno. Da, ok. Da, pa dobro, onda nije ni čudo što sad neki na letovanju ili na... Na skijanju. Ili na skijanju. Ne, kad sam rekao na letovanju, nisam pogrešio. Neki su i na letovanju. Aha, da, da. Neki su na letovanju, to definitivno nije ovde, to je negde malo dalje. Ko to kontroliše? Mislim... Ako čovjek dolazi da uzme kuću umjesto, evo opet se vraćam na ovaj slučaj, umjesto kamiona ili automobila, čovjek kaže nemojte da mi uzimate kuću, evo imam čime ću da otplatim dug, ovaj kaže ne, ja uzimam kuću, kome taj čovjek, kome onda se žali, kome to lice da se žali, kome onda se, da kaže da taj izvršitelj radi nešto što ne treba? Paradoksalno komori izvršitelja. Koja je kontrolno telo, čiji su izvršitelji članovi, Ministarstvo pravde je nadležno. Međutim, opet kažem, u toj situaciji gde sad sve nešto radimo strašno je efikasno, vi se žalite komori izvršitelja koja ne reaguje, koja naravno ne reaguje protiv svojih ljudi dok vi dođete do Ministarstva pravde, dok vi dođete do toga da se žalite, već se desilo da su vam oduzeli kuću. Znači, zato se Združena akcija bavi time da sprečavamo iseljenja, upravo zato što znamo da to jeste presudan korak za mnoge ljude koji kasnije moraju da se... U tom procesu možda se promeni nešto. U tom procesu dolaska do nekakvih pravičnih rešenja, oni će izgubiti sve, doći će do tolikih troškova i tolikih gubitaka, da ne kažem da će izgubiti ono poslednje i najvrednije što imaju, oni neće moći kasnije, troškovi drugi će ih sustići, neće imati da plate sve to što je potrebno. Pa naravno, idemo onda u krug i opet se bukvalno vraćamo na to kao sa zelenašima. Znači, kad uđemo u taj krug, nema posle izlaska. Idemo na uključenje. Halo? Halo? Dobar dan, izvolite. Čujemo, čujemo u programu ste, izvolite. Ivan je ovde iz Lajkovca. Izvolite. Pre svega da vas pozdravim i da vam čestitam na emisiji. Hvala puno. Ali stvarno vam pokažem svaka čast da se neko našao da ovakvim stvarima priča. Hvala. Zatim ljudi su željni vladih emisija. I naravno gospođu koja je i gospođice koja je za vama tu. Hvala vam puno. Ovde smo zbog vas. Ovde smo zbog vas. I ja sam imao i takvih problema i neću vam sad koji su problemi. Isto sam platio, sve sam to platio. Pa neko tamo njihovo angažman, što smo obavljen posao, da vam ne pričam šta sve oni rade, koliko otimaju novac ljudima koji su, ne mogu da se služe, vi ste pre neki malo pre rekli da ljudi nemaju dovoljno da blokate, da košta, pa sume, pa ljudi mogu da pošli do, da kažem, do kraja, tu istiraju. I ja to su pravo, znači tu ćete djeti se od toj sila. Jer sada postavim ja ti... vama i vašem zagovorniku, kako može se stati tome na put, šta da rade se ljudi?
Da, evo i mi, i mi stalno postavljamo to pitanje. Vi stalno odrećate, mislim, neke emisije i to što vi radite svaka čas, opet kažem. Imate prijatelje, vaši kolege i studijima da Happy to može kod vas da to ostvari. To je kažem da svaku pohvalu, jer u stvari Happy sam i gledam. Baš do takvih emisija i većina ljudi, verujte mi, da gleda zato što organizujete takve stvari gde možemo mi obični ljudi da kažemo neke obične stvari koje tište ljude, ali ovo je čista otimačina. Možete se tome stati na put. Jasno, hvala vam. Hvala vam mnogo na uključenju. Hvala i dobar što ste me zaslušali. Hvala vam, hvala vam mnogo, prijatno. Pitanje, može li se tome stati na put? Prvo što mi obični, što kaže gospodin ljudi, možemo da uradimo i što nam jedino preostaje je da se udružujemo jedni sa drugima i stvarno ne kažem to kao nekakvu floskulu. Veoma velika razlika je ko se nalazi sa koje strane. Znači, mi kad pričamo o zakonu o izvršenju, kažemo s jedne strane je dužnik, s druge strane je poverilac. Oni nisu ravnopravni zbog toga što ako je neko bogatiji, ako je imućniji, ako neko uzima, naplaćuje nekakav dug da bi nadoknadio nekakav svoj profit, a s druge strane imamo nekoga kome je to jedini dom, to je ogromna razlika i vrlo često recimo to su slučajevi gde su banke poverioci. Znači zaista ja ne vidim razlog zašto banka ne bi dala nekakav reprogram kredita, na primjer nekakvog duga, jer banka neće propasti ako vi kasnite sa nekoliko rata. Dok s druge strane dužnik koji će ostati bez te kuće, on ostaje bez svega. Da. Znači, ogromna je razlika i ono što, zašto ovo što mi radimo je imalo efekta do sada je zato što obaveštavamo javnost o tom problemu. Dakle, da nisu strane koje učestvuju ravnopravne, imamo i obrnute situacije gde su poverioci, ne znam, radnici firmi, s druge strane imate bogatog dužnika koji je opet u mogućnosti da napravi nekakav tal sa izvršiteljem, da izvršitelj bude neefikasan, to smo imali u više situacija, i da se dug ne naplati. Dakle, firma ode u stečaj, više nije u obavezi da isplati svoje radnike, a s druge strane imamo fizička lica koja nemaju lični bankrot, mi ne prepoznajemo tu instituciju i koja su obavezni u kom god da su gubitku da ipak na kraju taj dug plate do kraja. Ako ga ne platite vi, naslediće to vaša porodica, vaša deca i tako dalje. Dakle, zato prva stvar koju bih ja savjetovala je da se ne stidite toga, znači iako jeste veliki pritisak i osjećamo i krivicu za dug, ne stidite se, zovite, obratite se što većem broju ljudi, dakle, Združena akcija uradi upravo to. Mi smo u nekim situacijama uspeli da pritisnemo banke da daju reprogram duga koje one ne bi dale da je došla osoba sama, koja ne poznaje dovoljno svoja prava, koja verovatno nije dovoljno vešta da rastumači ni te ugovore koje banke umeđu vremenu menjaju, koji su i napravljeni tako da ih vi ne razumete i da ne razumete koje su posljedice ukoliko to ne platite. Znači, to uopšte nije isto prazna priča, to se namjerno tako i radi. Upravo to. I sad problem dolazi i kod velikih firmi, što ste malo pre spomenuli. Firma duguje ljudima plate. I to se nagomilava tako i dođe do velikog dugovanja firme prema radnicima. Međutim, izvršilac ne ide u firmu da uradi izvršenje, nego ide kod čoveka koji zbog nedostatka para, jer mu plate nisu dolazile na vreme, ne može da plati račune, gomilaju se dugovi. Međutim, njegovi dugovi su izgleda strašni, a dugovi firme su bezazleni. Izgleda oni nisu prioritet izvršiteljima. Zašto? Tako je. To je jedna ilustracija. Imamo još nekoliko primjera gde se vidi u stvari da ovaj zakon o kojem govorim nije vodio računa o tome da bude na prvom mestu human i da ljudima ne uzme ono poslednje, a da s druge strane ne pogoduje bogatima. Naprimjer, treća lica. Dakle, vi živite recimo u stanu koji ste kupili, sve je bilo legalno potpuno, niste znali da je taj stan predmet nekakvog spora koji je aktiviran nakon kupovine. Recimo, naša drugarica Tanja Aničić, koju dugo već branimo, je u takvoj jednoj situaciji. Čovjek koji je prodao stan ima dug prema investitoru. Investitor sada potražuje taj dug preko stana u koji se ona uselila. Dakle, i šta radi izvršitelj? I sve to ide tako da je preko nje. Šta radi izvršitelj? Izvršitelj će da izbaci nju. Izvršitelj ima pravo da odlučuje. Ona može da uloži žalbu koju ulaže izvršitelju samom,
koji odlučuje o tome da li će tu žalbu uvažiti ili neće, da li će joj dozvoliti da se uopšte umeša, ona može da završi na ulici i dok se to sve ne razreši, nek se reši. Zaista izvršitelje to ne interesuje. Ivana, idemo na uključenje. Halo? Halo, dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Izvolite. Na uključenje, halo? Halo? U programu ste, slušamo vas, utišajte televizor, molim vas. Jedno pitanje da postoje ja za savjetnika. Izvolite. Ovako, Sloboda Rijeđović je na telefonu iz Lučana. Dobro. Pre 10-12 godina je presuđeno, tako reći, oduzela mi je država 30 metara puta, moga puta privatnoga. Jer sad mi je dug i dala je poveriocu. Dobro. Sada je dug moj prema njima za 30 metara moga puta moje zemlje, moje imovine, moje babovine, 2,5 miliona dinara. Čekajte, oni su vama uzeli, pa sad vi još imate dug prema njima. Tako je, tako je. I ja sam rekao sudi da kažem, a vi ga verovatno zvate. Halo? Čujemo vas. Taj sudija Ivan Jovičić iz Guče. A kako vi možete da budete dužni još ako su vam već uzeli to? Pa ne znam kako, eto kako, nemam pojma. Hvala vam puno na uključenju. Da, nejasno mi je skroz. Volio bi da, ako možete da pošaljete mail, molim vas, na savjetnik@happytv.rs sa cijelim problemom, da pošaljemo vaš problem nekom advokatu, da se malo pozabavi time, da vidimo o čemu se radi, jer prosto mi je neverovatno. Ivana, koliko vi uspevate u tim vašim akcijama da zadržite ljude u kućama dok se proces ne završi, nadamo se, u njihovu koristu? Mi smo prošle godine imali u Beogradu samo 29 odbrana, od kojih smo 23 uspešno odbranili. U 6 slučajeva nismo uspeli. I nekoliko desetina porodica su, zahvaljujući tome što smo upravo to sprečili, da budu izbačeni, da im se nagomilaju ti troškovi, uspeli da dokažu svoja prava i da trajno ostanu u svojim domovima. Negde tu postoji problem dokazivanja mogućnosti da oni otplaćuju dug. Jer dosta tih ljudi, ponovno što sam našao, oni hoće da otplaćuju dug. Samo da im se to da na rate, da im se to malo olakša. I tu je negde najveći možda problem u svemu tome. Jeste, i to je, imali smo slučajeve takođe gde su izvršitelji pristali na to da umesto dug da naplaćuju na kući, naplate od penzije. Dakle, i to se desilo nakon više neuspešnih pokušaja iseljenja. Dakle, opet zato ponavljam to da je jako važno da ljudi pozovu u pomoć. Mi moramo, zato pozivam sve koji su se javljali, i naročito ukoliko je to, ukoliko je u pitanju jedini dom, odnosno krov nad glavom, da nam se jave, zato što moramo da razmotrimo celu situaciju, da vidimo o čemu se tačno radi. I upravo zbog pritiska javnosti, solidarnih ljudi koji stoje ispred vrata, koji se bave tim slučajima, će izvršitelji malo posustati i ustuknuće, neće raditi to što inače rade. Oni će vam reći, naravno, nemojte da zovete, napravili ste sebi problem, bolje da mi to u četiri oka, ali kako u četiri oka, gde u stvari izvršitelj taj koji će dobiti nagradu od izvršenja na vašem stalu ili na vašoj kući. I nije mu u interesu da vam uzme od plate, nego da upravo dođe do nekretnine. Jasno, nego uzme se odjednom i zaradi velike pare. Ivana, hvala vam mnogo na gostovanju. Nadam se da smo malo razjasnili ove situacije sa izvršiteljima, da smo možda našli način da približimo problem našim gledalcima. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovo je bilo sve za danas u emisiji Savjetnik. Ostanite uz Happy televiziju i kao uvijek za kraj, svaki problem ima rešenje, pa nadamo se i ovaj. Doviđenja, prijatno. Gde da nađem dobre molere? Polovni automobil, mačka u džaku. Ima li jeftinijih advokata? Kako da legalizujem kuću? Kako da prijavim krađu? Treba mi najpovoljniji kredit. Moram da smršam, ali kako?